dobrodošli u još jedan novi video gdje ću vam konačno pokazati. Pogledajte gomilu potrošenih proizvoda. Nemam pojma gdje ću da ih ređam, pošto morat ću ovdje iza mene ili tako negdje, pošto ih ima jako mnogo. Ja sam inače nekako sve tražim neki pogodan trenutak da snimim te potrošene proizvode, međutim sad sam rešila jer je sad zadnja šansa pre nego što odem u Valjevo. Tako da krećemo odmah. Verovatno ću morati da prekidam video da ne bi morala ponovo da uklapam zvuk. Evo, nadam se da ćete uživati. Neću verovatno moći puno da tapkam po stvarčicama, ali evo, uvek se trudim da snimim ranije, međutim nekako mi uvek izmakne to vreme i eto. Znači, imam ovdje kutiju od Rapido S tableta koje koristim za glavobolju, jer ovo je od 400 mg, zato što su ovo jesu velike tablete, ali su jako glatke. Ja imam problem sa onim rapavim tabletama, meni svaka zastaje u grlu, tako da u tom pogledu ovaj lek mi odgovara. Ali verujte mi, ja se trudim da pijem što manje lekova moguće, tako da ja bukvalno nekad trpim da mi bude muka od glavobolje samo da ne bih popila lek, ali kada je neophodno na kraju popijem. Naravno, tu je Estrofact, ne znam ni sama koja kutija po redu. Potrošila sam baš sinoć ovu Oriflame kremicu za stopala. Ovo je tako dobra krema, znači verujte mi, ne znam kakva stopala može da povrati. Ovo je, doduše, ja više koristim ovu kremu zimi, međutim sad sam htjela da završim s njom. Divno miriše, omekšava, znači ja bukvalno kada je leti stavim, bukvalno mogu da se isklizam u kupatilu koliko mi omekša noge. Tako da, ako niste isprobali, ovo je, ne znam, FitUp Advanced Mineral Blend sa 10% uree. Odlična, odlična krema, zaista. Evo ga još jedan ovaj mikstura po lucu što moj sin koristi i pomaže mu, ali jako je neodgovoran je što se tiče toga. Ponekad ne očisti leđa, ne sredi, znači legne, spava, kao umoren je, ovo ono, nađe uvijek izgovor, tako da. Zatim Bref jedan koji smo potrošili, one kao plastične, mada mi u suštini ne koristimo to previše. Više koristimo neke druge stvari. Zatim ovo je kesica, potrošila sam Profissimo žice i mogu vam reći da mi se one najviše sviđaju, ove žice za sudove. I ovo pakovanje je tako slatko, bile su tri i ovako se zatvori na zip, tako da ove bile su odlične, to jest još uvijek imam jednu. Zatim potrošila sam i ove fino vrećice, tu sam imala neku zalihu pa sam, ajde, upotrebila, još jedna mi ostala kesica. Stavite meso, povrće, sve u kesu i ispečete. To je za tako neke brzinske stvarčice, brzinske ručkove. Zgodno, ali ne uzimam ja to redovno, tako da.
Ovaj V5 za prozore nije bio loš, zaista. Refil je i eto. Nije bio loš, zaista. Služio mi je, pošto ja koristim i za brisanje prašine i za staklo, služio mi je. Naravno, zatvarače ću da skinem odmah, tako da mogu posle da bacim. Tu je i ovaj gel za tuširanje od Velneje, što sam dobila od Mire, Fruity Touch, sa mirisom limuna. Međutim, više nekako miriše na bombone od limuna. Tako da, eto, nije bio loš, ali nije nešto što bih ja, recimo, izabrala. Generalno, Velnea, daleko mi je Balea bolja. Ne znam. Ovaj Libres gel za intimnu negu je bio, što se tiče tih drogerijskih, po meni najbolji. Mada ja sad sam prešla na neke iz apoteka, tako da želim da isprobam još par. Ali ovaj, ako želite nešto povoljnije, sasvim okej, zaista. Potrošila sam jedan ovaj sjen aceton, to jest odcanivač laka, klasičan, u stvari je više aceton, ja mislim. Pa ja jedino volim ovo zbog ovog pakovanja, inače mi je Afroditin stvarno nezamenljiv, ali ovo pakovanje je zaista, zaista praktično. Znači samo stiskate odozgo, nema ništa, se plašite da će da vam izaći, tako da ću vjerojatno sačuvati za neke druge, recimo, da stavim. Potrošila sam ovu Baleinu soft kreme za lice i telo, ali nije bila loša, ali nije baš za moju kožu. Ali sam je potrošila skroz. Lepo je mirisala, nježno, međutim, nekako je preslaba za moju kožu, tako da verovatno neću više kupovati. Ovaj losion koji trenutno koristim od Balea mi je mnogo bolji. Kad sam već tu da vam pokažem, znači ovaj, ali pričat ću vam više u favoritima, da se sad ne zadržavam. Ja se stvarno izvinjavam, ali stolica mi škripi. Potrošila sam ovaj Formil deterđent za uboji veš, uopšte mi se ne sviđa, niti mi se svideo miris. Ma kakvi, ovo je, ima miris kao za tečno za sudove, tako da mi se ne sviđa miris uopšte, nisam videla da nešto specijalno radi obojenom vešu, tako da ovo sigurno ne, niti preporučujem, niti ću ja da uzimam više ikad. Generalno uopšte Formil neću više da uzimam. Zatim ovi Biskrok keksići, mada pričala sam vam, više volimo da dajemo Spooky u one male iz Lidla, jer su zgodni maleckiji za njega ovaj. Kad krene da glođe, znači nije mi dobro, napravi kilo mrva oko sebe. Zatim sam potrošila ovaj fruktus čaj za laku noć. I moram da se zahvalim nekom od vas ko mi je preporučio ovo, jer meni se ovaj čaj jako, jako sviđa. Definitivno ću ga uzeti ponovo, zato što nije on nešto specijalno da mene uspava i šta ja znam, ali baš je onako lepo umiri, obzirom da sad i
i ne konzumiram ništa posle 6 sati, pijem samo vodu i mogu da pijem čaj, bez šećera naravno, bez ičega, tačnije. Ovaj čaj je vrlo zgodan za to, zato što niti je gorak, niti je fantazija jedna, znači mogu da ga pijem ladno i bez šećera i bez meda, znači, a inače mi je to problem, recimo. Tako da, eto, svakako ću ga ponovo uzeti jer mi se mnogo sviđa, a ima mešavine, je valjda, ima majčina dušica i ne znam šta još. Ne znam tačno šta još. Da, evo, znači herba majčine dušice, cvet kamilice, list pitome nane, cvet zove, list limun trave, cvet lavande, cvet lipe i koren odoljena. Znači, zaista jedna divna, divna mešavina fantazije. Zatim potrošili smo VisioMax pakovanje ovih maramica, pošto sad koristimo oboje, jel, brišemo naočare. Nismo uzeli onaj topi sprej, pošto moj suprug više voli taj sprej, ali svejedno i ove maramice su odlične, zaista. Tako da to uvek uzmemo. Zatim sam konačno potrošila ovu glis prskalicu za kosu. Ona meni jako je dugo trajala. Nije zaista bila loša. Ja je koristim uglavnom za raščešljavanje dok je kosa mokra, zato što ja nekako sam stekla naviku tu da, bez obzira što ne treba da se raščešljava kosa dok je mokra, ja je ipak raščešljam. Ali prvo naprskam ovo i onda mi je lako da je raščešljam, tako da eto, što se tiče toga, odlično je služila i miris, i jedino je ona mi se sviđa iz ove cele kolekcije, mada mi je, kažem, dosadila više i mislim da neću skoro uzeti. Zatim su tu jedne ove maramice Sweet Care, ništa specijalno, dobre su bile zbog ovog zatvarača, ali on se otvarao često, tako da sigurno neću ponovo da uzmem kad ima mnogo boljih. Zatim ovaj jedan, ovu jednu dopunu balenog sapuna za ruke, ovaj tako lep miris, znači ponovo sam ga uzela, definitivno preporuka, ako niste isprobali, onako morski miris i baš mi se sviđa. Ali mogu i ovaj zatvarač da skinem, u stvari ja sam zaboravila, dobro, nema veze, posle ću. Ipak sam zaboravila da skidam zatvarače. Bože. Ima mi jedne Estrofact vaginalete i to sam koristila. U stvari, ovo je Estrofact HL se zove. Ovaj. Još jedna kutija Estrofacta. Zatim ovaj balea za muškarce, gel za tuširanje, to, šta je ovo, isprskala sam se, malo je ostalo bilo, mnogo lepo je mirisao, isto neki kao morski miris, baš lepo. Zatim ja sam potrošila... ja sam uzela kćerki meni, ali sam ja više potrošila, njoj se uopšte nije svideo ovaj afroditin sa limunom i aktivnim ugljem. Znači, ja volim miris limuna, ali ovaj nije grozan, zato što se osjeća i taj aktivni ugalj i ta mešavina mi se uopšte nije svidela. On ima kao zrnca tog nekog aktivnog uglja u sebi, pa se ona onako kao rastapaju. Ne sviđa mi se zbog toga, iako volim ove
Afroditine gelove, znači ovaj definitivno ne sviđa mi se. Zatim potrošila sam konačno ovaj balsam, verujte mi, znači ja sam toliko sam bila zainatila se da ga potrošim, a jako davno sam dobila u nekom nagrađivanju, znači jer sam control freak i ne volim da bacam stvari, a opet ne volim ni da mi se nagomilavaju i onda ja gledam da potrošim što pre, ali ovo mi je toliko dugo trajalo, to je kao neki voskast onako balsam, tako da mi je bio loš što se tiče toga da štiti od nekako mehanički štiti od, ne mehanički nego fizički štiti od hladnoće, od nekih spoljašnjih, ali ovako nije nešto specijalno negova usne. Zatim tu su jedni ovi Ebelinovi tuferi. E, i ovo ste pretpostavili da mi se neće svidjeti, to je isto iz Lidla, Dusi neki ši i Lotos cvet, omekšivač za veš, znači katastrofa. Lepo miriše ovako u bočici, ali ništa nije omekšavao, tako da definitivno što se tiče deterdženata, omekšivača u Lidlu, samo ako nađete nešto naše ili onaj Violeta, inače ono njihovo uopšte mi se ne sviđa, znači katastrofa. Zatim imam ovaj Love Beauty and Planet gel za tuširanje od Shiputera i sa Shiputerom i sandalovim uljem Majestic Moisture. E, nije bio loš zaista i sviđa mi se ovaj što se ovako otvara, samo se stisne, jel? Međutim, nekako lepo je on mirisao, ali nešto me je tu odbijalo. Ne znam šta, zaista i super je pakovanje, ima ga, znači, pol litra, ali nešto nije me podstakao da tražim još nešto od ovog brenda. Ne znam zašto, jer lepo miriše i lepo onako kremast je i sve super, ali ne znam zašto me ovaj brend ne privlači, nisam ništa više isprobala od njega. Eto, vidjet ću da li ću uspjeti još nešto da isprobam. Zatim potrošila sam ovaj Alumsov Forever Flawless Makeup Perfect Coverage Poreless Long Wear sa hialuronom. Ovo je zaista bio jako lagan puder za svaki dan i njegova nijansa, ova nijansa 015 beige mi je jako odgovarala. Da li ću ga uzeti ponovo ne znam, zato što želi moja lista za isprobavanje raznih novih pudera je predugačka uvek. Uvek se nađe neki puder koji želim da isprobam i onda, znači, ne znam da li ću se vratiti ponovo ovome. Tako da svakako je preporuka, zaista je hidratantan, neće da vas isuši. Mislim da je jako pogodan za zrelu kožu, za svaki dan, lagan je. Tako da eto, ako volite takve neke, svakako je preporuka, a ja ću ga imati u vidu ako se desi da ne znam koji puder da uzmem. Zatim imam potrošenu ovu Uriaž kremu za umivanje. Ja sam je prvenstveno uzela kćerki, međutim njoj se nešto ne sviđa i ona je tako stajala u kupatilu. Na kraju sam se ja iznervirala i uzela i ja je potrošila. Meni je bila sasvim ok, ali
ja ipak više volim nešto malo agresivnije, ako me razumete, ovo je baš, baš nežno i fino miriše, ali nije za mene, tako da neću ponovo uzimati. Imam još jedan ovaj losion, klindamicin, što moj sin koristi. E sad, ovaj dezodorans bio bazin, majko moja, kao bez aluminijuma, na silky comfort sa karite maslacom i jojobom. Znači, ljudi moji, koliko ja nisam voljela ovaj dezodorans, ali sam ja control freak pa moram da podržim. Jao, koliko se meni ne sviđa ovaj miris, majko moja. Znači, verujte mi, ja sam gledala ljude da ga mnogo hvale, ali meni je očajan, očajan. Znači, toliko dugo mi je trajao upravo ja u suštini ne znojim se nešto previše i meni u suštini traju dosta dezodoransi. A ovaj mi je trajao još duže jer sam umjesto njega mirisala se sa parfemima ili tako nekim toaletnim vodama, jer znači jedva sam čekala da ga potrošim. Katastrofa, koliko mi se ne sviđa, katastrofa, i neću isprobati nijedan više biobazin dezodorans upravo zbog ovog, jer znači neću skoro zaboraviti koliko mi je trebalo da ga potrošim. Katastrofa. Znači, ne sviđa mi se uopšte njegov miris. Zatim potrošila sam ovo pakovanje melatoninina koji mi je drugarica dala i kupila sam novu kutiju, mada je moja drugačija, veća je, ali ništa mi to nešto ne pomaže što se tiče spavanja. ASMR ipak najbolje radi posao, još uvek. Blendamed 3D White, ovo ću svakako verovatno nekad ponovo uzeti zato što nam se ova pasta dosta sviđa. Moram da stavim sad ovako. Valjda vam neće smetati. Znači, imam potrošen ovaj Aphroditin Sensitive Solution, odličan, odličan tonik za suhu i osjetljivu kožu. Odličan. Znači, vrlo blag, lepo čisti, baš mi je prijao, iako ja nemam suvu kožu. Znate, već imam masnu. Imam jednu kesicu eritritola, ovo koristim kao zaslađivač zato što ima 0% kalorija, ali ne uvek, znači kad se setim, uzmem ga. Imam potrošene ceva maramice još odavno kad sam bila prehlađena. Imam još jednu ovu miksturu što sin koristi. Muškarci su potrošili ovaj šampon i mislim, ovo je kao za osjetljivu kožu glave, međutim mislim da im nije odgovarao ovaj. Što znam, lepo miriše, a ovo je sa provitaminom B5, ali mislim da jedan od njih imao perut od njega, tako da neću ga verovatno više. E sad, Niveino ulje za skidanje šminke. Slično kao ono Baleino što se tiče pakovanja, znači zbog toga neću da ga uzmem, zato što je pakovanje ponovo katastrofa. Znači, to se toliko izmasti okolo da ja nemam reči, ja to ne volim, znači strašno mrzim masnoću tih pakovanja. Tako da, ono lepo skida, ovo je za osjetljivu kožu,
I ono zaista lepo skida, zaista lepo skida šminku, ne mogu da kažem, ali samo zbog ovog pakovanja ne želim da ga uzmem, jer zjajno ulje za skidanje šminke je isto tako delotvorno, a pakovanje je mnogo bolje. Tako da definitivno ne. Nivea me svaki put razočara, ali onako nikad ne greši što se tiče razočaravanja. Zatim sam potrošila ove biotin tabletice za kosu, kožu i nokte i mogu vam reći da poprilično su mi radili zaista ta 3 meseca dok sam ih pila, zaista sam primetila da su mi nokti bolji, da mi je kosa bolja, naravno ne mogu da je sad ja ne znam kako, ali mi nekako i raste brže i bolja je jednostavno. Evo pogledajte, mislim meni izrastak, znači to toliko se brzo pokaže da je to neverovatno. Tako da verovatno ću možda ponovo uzeti kada se budem setila. Ovo je, ja mislim, Solgar, da. Odlična stvarčica. Želim da isprobam još svašta nešto što se tiče tih suplemenata, tako da verovatno ću. E, imam i ovaj kotaž sa karamelom. Jo, ovo tako divno miriše. Ali ne volim ovakve stvarčice koje niti su gel, niti su peeling. Znači, niti su gel za tuširanje, niti peeling. Nešto između. Nekako to mi nikad nije bilo. Što se tiče tih jedino volim onaj palmolive plavi. Ali ovaj tako divno miriše i to tako je lepo pakovanje. Ja ne znam, znači ovome prosto ne možeš da odoliš. Tako da ko zna, možda ponovo uzmem. Ljudi moji, kako ovo dobro miriše. Na karamelu dođe vam da pojedete. Znači divno, divno. I jako povoljno. Da li ću uzeti ponovo? Možda. Potrošila sam ovaj Balayne Beauty Collagen Retinol Serum. Nije nešto što bih ponovo uzela, zaista nije mi ništa specijalno radio. Pritom ova pumpica nije baš dobra. Tako da sam ja na kraju proizvoda ovako istiskivala, tako da nije preporuka. Potrošila sam vitamin C doktora Vitona. E, ovaj vitamin C mi se baš sviđao. Zaista mi je nekako koža mnogo lepše izgledala dok sam njega koristila. Ali ja to kažem, mislim, dok koristite sve je okej, okay, kad prestanete, gotovo. Znači, mora stalno da se koristi. Ima ovo jedno eucerinovo labelo koje moj sin izurniše pošto koristi još uvek Roakutan. Ko zna koliko je ovih potrošio, nego on zaboravi da mi da stavim ovde. Imam potrošen Facefinity puder, znači u nijansi 55 beige. Verovatno ću ponovo uzeti zato što, mada u stvari ne znam da li ću ponovo uzeti, jer od kad imam ovaj Maybellinov novi Superstay, znači svi drugi su pali nekako u drugi plan puderi, tako da ne znam zaista da li ću ga ponovo uzeti. Što se tiče postojanosti i svega drugog, Maybellinov mi je mnogo bolji, tako da, eto, ne znam. A i jeftiniji. Na kraju krajeva i
ova pumpica mi se na kraju polomila, pa sam i njega istresala. Ne znam ni kako sam ga, na kraju sam ga nekim štapićem vadila, čisto da ne potrošim. Evo, ovdje se možda vidi malo više, ali uglavnom jedva sam ga ono iskoristila. Da, i konačno sam potrošila ovaj koji mi jako davno Mira poklonila, ovaj Rival de Loop kompakt puder. Znači, konačno sam ga potrošila. Znači, ne mogu da verujem. Toliko mi dugo traju ti puderi da je to neverovatno. Znači, neverovatno. I potrošeni su još i dva korektora. Ovo je kćerkim Essence Camouflage. Ona najviše te kamuflaže uzima. I ovo drugo je njeno. To je Catrice Liquid Camouflage. Znači, oba je slistila zato što ona nekad koristi to kao puder. Bukvalno, eto. Pogledajte. Gore je od mene što se tiče toga. Evo, skine i stoper. To sam i u stvari ja naučila. Potrošila sam ovaj Armani Prima kao Instant Off Face Eyes Lips Oil in Gel Foaming Cleanser. Šta god, kao čistač za lice, a to je iz onog Aleksandrinog paketa i zaista skinula sam jednom šminku sa lica sa njim. Tako da, eto. I na kraju imam potrošenu jednu olovku crnu, to je Avon valjda Super Shock. Mislim da neću, jer ja imam još gomilu crnih olovaka koje želim da potrošim, tako da zaista olovke najmanje trošim od svega. Olovke za oči, pa čak i za usne, ali olovke za oči najmanje i najsporije trošim. Tako da, eto, nadam se da ste, ja sam uspjela nekako da sabijem ovo u pola sata, nadam se da ste uživali u ovom našem ćaskanju o potrošenim proizvodima. Ostanite mi zdravi, nasmejani, veseli i gledamo se u nekom od narednih videa. Ljubim vas sve puno. Laku noć!